U kući Slobodanke Bobe Ugrinić, stare 31 godinu iz Banatskog Velikog Sela, koja je u sredu poginula na pružnom prelazu kod Bajmoka, kada je na njen golf naleteo voz, vreme kao da je stalo. U kuću Bola prijatelji i meštani dolaze da izjave saučešće roditeljima i bratu. Rekli su nam da je na tom mestu već poginulo 4-5 ljudi, pa dokle više tako? Dokle će se ginuti na pružnim prelazima, ponavljao je Miodrag, otac nastradale, dok se njen brat Branko gušio u suzama. Imamo obaveštenje da je mašinovođa pre tragedije zva železnice, da ih upozorio da je prošao pored 3 rampe i da su sve bile podignute i da to saniraju. Mašinovođe su javili da ima zeleno svetlo. Eto im zeleno svetlo. Rampa je bila podignuta, neutešan je brat. Otac je otkrio još jedan detalj strašne tragedije koja se dogodila tog maglovitog jutra. Auto koje je moja ćerka vozila zaustavljen je na 30 km na sat. Bob je bila oprezna u vožnji. Koliko se brzo kreta voz? Koliko je vozio mašinovođa kad je auto gurao po šinama 70 metara? Ređao je otac pitanja. Da Slobodanku svi imaju reči hvale. Boba je uvek bila vedra i nasmejana, živjela je u Novom Sadu. Još ne možemo da verujemo da je ovo istina. Umjesto da je za udaju spremaju, oni je spremaju za večni počinak. Pričali su neverici meštani.